Vide, naučili su te hrvatski tamo. A brate, šta su me naučili? Meni je naučila sve žena, oni su me naučili kako psovat sve živo, brate. A moraš od nečeg da kreneš, brate. A prva psovka što su me naučili je jebate led. Jebate led? Da. Ja, kad su mi rekli na engleskom, kao šta to znači? Pa ice, kako je to? Pa oni to koriste stalno. I meni to ono, ja to stalno koristim. I dan danas. I dan danas. Strašno. Pa divna epizoda, pazi. Ma, odlično, šta ti je. Tu sam upoznao i ženu. Ljubav mu života, eto. Savršeno. Znači, leto ste dole? Leto smo dole u Podstrani. Znači, Split, Stobreč, Podstrana.